Rusija će odmah odgovoriti na svaki pokušaj Ukrajine da napadne nuklearnu elektranu Kursk, saopštilo je Ministarstvo odbrane Rusije. Ako režim u Kijevu počne da sprovodi zločinačke planove usmerene na stvaranje katastrofe, izazvane ljudskom rukom u evropskom delu kontinenta sa radioaktivnom kontaminacijom ogromnih teritorija, odmah će biti preduzete oštre vojne i vojno-tehničke mere kao odgovor, saopštilo je ministarstvo u saopštenju. Ističe se da Ministarstvo odbrane ozbiljno shvata informacije dobijene nezavisnim kanalima o pripremama Kijeva za napad na nuklearnu elektranu Kursk. Ovi postupci se smatraju direktnim kršenjem konvencije o suzbijanju akata nuklearnog terorizma. Dan ranije predsednik Ruske agencije za sprovođenje zakona rekao je za RIA Novosti da ukrajinska vojska planira napad na nuklearne elektrane Kursk i Zaporožje. On tvrdi da će Kijev upotrebiti punjenja sa bojevim glavama sa radioaktivnim supstancama koje su navodno već dostavljene u grad Želte vode u Dnjepropetrovskoj oblasti. Pritisnite subscribe ili pratite.